mogu da kažem da je grupa radila baš dobro, što eto sam video i ja i eto i treneri da je bilo dobro, tako da nadamo se da idemo tamo po obe pobede i da naravno debituju svi igrači, što je i najbitnije za sve. Pa bila je odlična atmosfera, iako se momci ono, ajde, ne poznaju toliko, tako da dobro smo se slagali. Stručni štab ima drugačije malo zahteve, ja sam već prošao kroz te zahteve i par igrača tu iz mlade reprezentacije su prošli te zahteve, ali imaju igrači koji nisu i dobro se uklapaju i nadam se da će za prvu utakmicu biti sve spremno da se uklopimo koliko toliko. Pa pre svega poziv je bio sam jako srećan i ponosan i na moje, to je neki onako vid grani mojih dobrih igara i rezultata koje sam prikazivao u poslednje vreme. Što se tiče treninga, protekli su sjajno, znao sam, malo je sneg remetio, ali smo se u svom tome sjajno snašli, upoznajemo se. Mislim da smo vrlo brzo, kratak vremenski period pohvatali otprilike šta šef traže od nas i nadam se da ćemo na ovoj turneji jako dobro reprezentovati Super Ligu Srbije i naravno Srbije.